Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Gordana Suša. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sad naš novinar i urednik, vaš domaćin, Ivan Ivanović! To savladao si. Slobodan si mlađo, ne moraš više da dolaziš, brate. A, dobro reče svima, dobrodošli u nastavak ove veoma uzbudljive sezone. Uz velike nade da je ova 2020. zauvek otišla, se neće vraćati ni u jednom obliku i da ćemo što pre zaboraviti. Da krenemo možda od sporta, šta vi mislite? Bane, može od sporta? Može! Karim Abdul-Džabar se vakcinisao. Rame mu je bilo toliko visoko da je medicinska sestra morala mu da vakcinu na horog. Hoćete vi da se vakcinišete? Kakva je situacija? Perišiću, za tebe znam, pitam ove ljude. Ti si se sam vakcinisao onoliko puta, burazir. Trener Milana ne zna odakle je zvezda. Pa bila je magla prošli put. Ja razumem čoveka. Treba ga razumeti. Mi gledamo horoskop. Horoskop. Devica, posao. Ako se nikada ne zaposlite, ne mogu da vas otpuste. Zdravlje. Juče ste imali 30 godina, danas imate 44 i ušinuli ste vrat jer ste iznenada kinuli. Ljubav. Supruga je uspela da sama otvori teglu i time je i poslednji razlog za vaše postojanje nestao. Vaga, posao. Izgleda da kolegama dosta smeta što ih prisluškujete, sudeći po onom što pričaju kad misle da su sami. Zdravlje. Srećan 40. rođendan. Nadamo se da volite brufen i razočaranje. Ljubav. Juče niste otišli u Ikeu, pa je Ikea zvala da pita da li je vaša supruga dobro. Da. Jel otvoraš tegle, jo, a? Da, ja sad vodim računa samo da ne stenjem, znaš. Jer realno, Borazir, ako zastanješ, oni te već gledaju, ono, znaš. A nošenje kofera je to? Da, ja isto. Mada je to već pakao, znaš. Mada sam ja stariji od tebe, Borazir. Da. I ja ne duvam, za razliku od tebe. E, ako možemo se ozbiljiti u nekoj emisiji ovde koju radim, koju pokušam steknem status novinara pa da dobijem vakcinu. Nemojte sad da mi kvarite to. FBI sumnja da su neredi u Capitol Hillu finansirani s polja. Znači Šolok i Đilos. Premijer Crne Gore izjavio, Vučića sam video dva puta na sahranama. Nije, brate, sahrana, nego on uvek tako patetičan. Pa, realno. Još jedan veliki naslov. Najpoznatiji haker na svetu pao je u ruke FBI zbog slabe lozinke koju koristite i vi. Ma nema šanse da je on imao lozinku Sexy Bane 72. Nema... Jedan Amerikanac se nije kupao čitavih 5 godina. A, Bane, kolega, a? Sad kad krene da unosi mikrofon kod Ellen DeGeneres, brate, a? Vladimir Putin je obeležio bogojavljenje. Javio se. Ste gledali? Da? Bač. On je mu iseku krst, on se bučne, ko kesica čaja, sve. Ništa, nema, nema nje izraz lica. Car Nikolaj u razoru. Inauguracija predsednika Amerike podsjetila je na Šekspirovo pisanje. Da, nešto je trulo u državi. Mi gledamo zanimljive činjenice. Na Zlatiboru ko uz kafu naruči i piće, naziva se investitor. Plivanje za časni krst i vaterpolo treninzi u Srbiji se odvijaju u istim uslovima.
Ovih dana se među sveštenstvom često čuje pitanje, e, a da ne spadamo mi slučajno u te freelancere? Aleksandar Vučić zna koga prisluškuje, jer on prisluškuje ljude koji ga prisluškuju. Predsednik Vučić mora za neistinu da plati 200.000 dinara, što mu se računa kao mali servis na svakih 15.000 neistina. Kao što sam rekao, krenula je vakcinacija. U Leskovcu će punkt za vakcinaciju biti sportska hala, a zainteresovane će vakcinisati pikado reprezentacije. Što nije loša fora, a? To je samo da staneš mirno. Počeli da rade call centri za pomoć starijima oko prijave za vakcinaciju. Ili je u pitanju neka ćelina prevara. Gospođo, dođite. Baka Miro, dobar dan. Ovo, jako... Vakcinacija je počela. Novi soj korone pronađen u Garmisch-Partenkirchenu, pa slede Oberstdorf, Innsbruck i Bischofshofen. Vest u novinama, ako nosite crnu rolku, možda ste genijalac. Ili u palminom slučaju, možda ne vidite kuda idete. Znači si palmu s rolkom, imamo rolu kad ovde, ne? Recimo, niko ne zna da palma nosi leptir mašom svaki dan. Kaka ti mašna, brate? A, pogledaj. Ovo nikam da pogledaš. Srpski doktor Haus tvrdi, najbolja vakcina je ona koju primite. To i demonja tvrdi. Moramo zbog Valera da opalimo džir. Ćela bane demonja, razumeš? Važno je da se primi. Tako je, ja to uvijek pričam. Najvažnije je primiti. Ali da znaš od koga, jer taj koji daje zna da daje, a ti koji primaš, moraš da znaš od koga primaš. Primaš od onoga koji daje. Vesti iz budućnosti. Gledate Vesti iz budućnosti za 22. januar 2031. godinu. Srpska napredna stranka osnovala je humanitarnu fondaciju Podržila žuckanje sa ciljem prikupljanja sredstava zarad plaćanja izgubljenih sudskih parnica zbog iznošenja neistina funkcionera te stranke. Predsednik Vučić je nakon 10 godina konačno došao na red da primi vakcinu protiv koronavirusa. To je teret kad si nadčovek, nikad nisi prioritet, izjavio je predsednik. Antivakser DP iz Beograda potvrdio da vakcina ima očigledne nuspojave, jer je naprasno počeo da veruje u vakcine i nauku. Nakon što je vlada Srbije pronašla način da oporezuje freelancere, primećen drastičan pad broja ljudi kojima na Facebooku piše "Vrksat, sam svoj gazda". Predrag Sarapa okončao i poslednju sesiju sa psihoterapeutom, jer je pre punih 10 godina neko u njegovoj emisiji nazvao Aleksandra Vučića izdajnikom. Bilo je užasno, mokrio sam u krevet i budio se noću, ali terapija je urodila plodom i sada se više ne budim, izjavio Sarapa. Gledali ste Vesti, koje će biti? Novine pišu da Jelena Karić planira da sagradi hram Karića. Ih, od kada Zdejković ima hram Karića? Đorđe David kaže da je nakon bolesti neke ljude izbrisao iz svog života. Nadam se da je među njima i stilist. Gagi Đogani je poručio da neće da se vraća porocima, a i da hoće odakle mu. Da. Potpuno luda zemlja, ne znam da ste primetili, a? Da. Velika vest, Luka Raco sa devojkom na Koponiku. Provalio ga je rođak Papa Raco. Ok, kao što znate, pre izvesnog vremena arheološki tim moje emisije otkrio je dnevnik malog Aleksandra Vučića, koji je star cirka nekih 35 godina, do 40 još pokušavamo da utvrdimo, tako da od tada mi svakog petka objavljujemo detalje iz dnevnika malog Aleka. Dobar dan, pratite dnevnik. Dragi dnevniče, izgleda da naša telefonska linija ima dvojnika. Kad god pričam sa drugarima, čuje se neko šuškanje. Osim kad pričam sa drugarom Vučićevićem, onda znam da on proizvodi šuškanje.
Bio sam na izletu na Zlatiboru i vozio sam se žičarom. Volim kad nešto visi o koncu. Na Zlatiboru je bilo jako hladno, a ja nisam ponao kapu, pa su mi se smrzle uši. Ali meni uši ni ne trebaju, jer ja nisam taj koji sluša. Goran Vesić razgovarao je sa građanima preko Facebooka, jedinog mesta gde čak i on ima prijatelja. Zlatibor Lončar primio je kinesku vakcinu na Torlaku, zato su mu i porasle sise. Draga Marković Palma poklonio je kapu Vučiću, svoju. Aleksandar Vučić je najavio, verovatno ću se vakcinisati za vikend. Tad nema toliko obaveza na televizijama. Inače, Vučić kaže, Lončar i ja primit ćemo kinesku vakcinu. I to izgleda obojica u Lončarevu ruku. Saša Janković se vraća u politiku, jer nam je nedostajalo te energije. Marko Đurić je bio pozvan na Bajdenovu inauguraciju. Izgleda da su utanjili sa cheerleadersicama. Aleksandar Vučić je takođe uputio poruku kineskom narodu i predsedniku. Ako je naručivao i vakcinu na svom kineskom, dobili smo piletinu s kikirikim. Ana Brnabić je najavila koje grupe će biti prve vakcinisane. U staroj Jugoslaviji su se grupe same vakcinisale. Ivica Dačić diže ogradu oko Skupštine. Da, Marijan ne ode u tuđe. Aleksandar Vučić izjavio novinari na listi prioriteta za vakcinisanje. Sara pa recimo za slinavku i šap. Dobro, da ne bi bilo neke zabune, kao što je umelo da bude zabune, ja želim sada da najavim žurnal, koja je posebna rubrika u našoj emisiji, posvećena našem predsedniku, gospodinu Aleksandru Vučiću. Napravili smo je dok je još bio premijer, jer mi smo ga i tada voleli. Mi smo ga voleli dok je bio prvi potpredsednik vlade i mi njega volimo od uvek. Iako to prolazi dosta nezapaženo, nekako sam ja uvek u novinama označen kao neko koji ima neki problem sa predsednikom i nešto protiv njega, a potpuno očigledno da još uvek nemam ništa protiv njega. Ali, ja ga zaista volim i svoju ljubav se trudim da iskažem kroz šaljive komentare koji su svi onako nekako na jedan simpatičan gradski način spakovani. Žurnal! Predsednik Vučić je otkrio da ga je neko tajno prisluškivao, ali nije hteo da kaže ko. To mora da je neki tvoj obožavalac, dragi predsedniče, jer tebe je uživanje slušati. Predsednik Aleksandar Vučić je izjavio, sa dve prosečne plate u Srbiji može da se živi pristojno. Kako je, predsedniče? Samo zli ljudi traže da žive dobro, kad već mogu da žive pristojno. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sa Milanom Stamatovićem je na Zlatiboru otvorio najveću gondolu na svetu. Spavaš li mirno, Vesiću, Gorane? Predsednik Vučić je na aerodromu dočekao milion kineskih vakcina. Predsednik se sa vakcinama zadržao u kraćem prijateljskom razgovoru, a planirana je i zvanična večera. Inače ste iskoristili priliku da pozovem ljude da se vakcinišu, zaista. Ja stvarno mislim da je to dobro i verujem u medicinu, tako da mislim da treba da se vakcinišete. Ja sam se prijavio za ovu Pfizerovu vakcinu, tako da ako sam dobro proverio sve one podatke, negde oko 2027. godine dolazim na red u Skoplju. A sada sasvim neobičan biser nedelje. Biser nedelje je rubrika koja je osmišljena tako da se komentarišu naslovi u novinama i način na koji rade srpski mediji. Međutim, nekako mi se čini da posle svega što se desilo u prethodnih nekoliko dana, zaista bi bilo potpuno kretenski da ja ovde vadim bilo koje naslovne strane i bilo koje tekstove, osim onoga što se desilo vezano za Miroslava Aleksića i njegovu školu glume i zlostavljanje devojaka u toj školi. Opet je bilo glupo da stavljam i te naslovne strane i da uopšte na taj način
pričam o tome i neću mnogo da pričam, želeo sam kratko nešto da vam kažem, pre svega vezano za medije. Dobro je što u medijima ne postoji niko ko ima neku dilemu oko toga da li je ovaj slučaj strašan ili nije strašan. Način na koji se o tome izveštava, naravno, je vrlo problematičan kao i uvek u Srbiji. To što iznosite izjave žrtava date pretužiocima je u najmanju ruku skandalozno i to nije u redu pre svega prema tim žrtvama. I to i kršenje zakona na što vas je upozoravao i upozorava gospodin Rodoljub Šabić. To je nešto čime bi tužila što trebalo da se pozabavi. Ja sam hteo da kažem da mi je sam slučaj strašan, da me kao muškarca sramota zbog svega što se desilo. Ne samo zato što poznajem neke od tih devojaka, nego uopšte činjenica da se to desilo je poražavajuća za jedno društvo, posebno okolnosti u kojima se desilo. Ali pošto kao komičar u svemu pokušavam da nađem neku pozitivnu stranu vidim u tome što su Srbiji konačno pojavila jedna nova generacija Srpkinja sa kojima u budućnosti neće biti zajebacije. I to mi je drago. Podržavam te devojke, svim srcem sam uz njih i nadam se da od danas pa u buduće sa ženama u ovoj zemlji više nikada neće biti zajebacije. Tako da, devojke, držimo vam palčeve, tu smo za vas šta god vam bude zatrebalo, kad god vam bude zatrebalo. Večera sa nama, sjajna gošća, divna, jaka i uspešna žena, Gordana Suša, za 3 sekunde ovde. Vreme za moju gošću, jedna od boljih stvari u mojoj karijeri je što nisam često morao da smišljam najave i objašnjenja za svoje goste. Takav slučaj je večeras sa nama, Gordana Suša. Gordana, dobroveče. Sad reći ću dobrodošli u moju emisiju, iako ste na ekranu, ali situacija je takva kakva je, pa uvek smo izabrali bezbednost. Prvo. U svakom slučaju je dobro da sam vas našla i na ovaj način. Ma ne, meni je velika čast, zaista. Mi smo pokušavali mnogo puta sad iz 101 razloga, se to nije ranije dogodilo, ali važno je da se na kraju dogodi. Razmišljao sam dugo kako da počnem razgovor sa vama. Ne treba nam neki poseban povod. U ovoj nedelji koja je, mogu slobodno da kažem, potpuno luda i na međunarodnom planu i na domaćoj sceni i u kojoj su mediji bili na velikom ispitu nekoliko dana, odnosno nekoliko nedelja, i svetski i naši, izabrao sam da ipak kratko krenemo od izbora u Americi i tu bih vas pitao kako komentarišete promenu u Beloj kući, kako ste vi to doživjeli i pre svega kako vidite događaje koji su prethodili ovoj inauguraciji i način na koji su američki mediji pokrivali, da upotrebim taj izraz, celu priču. Pa, ja sam iskreno rečeno uživala zato što su poštovali pravila zaštite za vreme COVID-19, to je prvo. Znači, nisu napravili veliko slavlje kao i uobičajeno. Drugo, vrlo sam zadovoljna novim tonom, znači novim diskursom koji je uneo Biden. I moram priznati, Biden ni malo nije delovao uspavano i senilno, što mu je Trump uporno prebacivao tokom kampanje. On je vrlo jasno govorio o demokratiji, jedinstvu, kako će biti predsjednik svih i onih koji nisu glasali za njega. I moram priznati da mi taj smirujući ton jako, jako prija. U međuvremenu kod nas su oni koji strahovito žale za Trumpom, jer su na neki način usvojili sistem ponašanja kao on. To je ta vrsta populizma i bahatosti. Žale i pričaju kako će se politika Amerike prema nama promeniti. Ja sam sigurna da neće. Na kraju krajeva već smo čuli da je ministar inostranih poslova rekao da Vašingtonski sporazum koji je Srbija i Kosovo koji su potpisali sa Trumpom ostaje. Da. Ono što je meni bilo zanimljivo u cijeloj priči u Americi, to je izborna noć i period od izbora do inauguracije. Ponašanje nekih medijskih kuća, gašenje tona na konferenciji Donalda Trumpa kao jedan presedan, čini mi se da u istoriji novinarstva nikada nešto slično nije viđeno. Onda smo imali i gašenje njegovog profila na Twitteru, što je opet privatna kompanija, to sad ostavljam njima zašto su to uradili, ali ovo me zanimalo kako ste vi videli to gašenje tona sa njegove konferencije u izbornoj noći. To je davno bilo, je li tako? Pa da, ima mjesec dana. On je zaista,
Pa da, to je davno bilo. Ja imam vrlo ambivalentan stav prema tome. Ja mislim da mediji ima pravo da kaže prešli ste granicu, pa makar bili i predsjednik, ali ja bi uvijek prethodno pustila ono što je on rekao, a odmah posle toga išla sa komentarom gdje je pogrešio. Da. Znači, ne bi išla na tu vrstu cenzure, prosto mislim da to spada ono što se kaže u kodeks profesionalnog ponašanja. Da, dobro. To sam htio da eto neko ko ima toliko ugleda i toliko iskustva kaže javno, većina nas misli isto da ga je trebalo pustiti pa onda komentarisati na što je ličilo njegovo obraćanje, ali ipak kada vi to kažete, to ima mnogo veći značaj nego da govorimo mi Pačići koji smo od skoro u ovom postu. Ali samo da vam kažem, a što se tiče Twittera, to nema veze sad, recimo, privatne kompanije koje koriste javne frekvencije moraju isto da poštuju neka pravila. Da. Znači, ali što se tiče Twittera, da li ste čuli podatak da je za 70% smanjen broj fake newsova, odnosno lažnih vesti. Da, prema da. Tome, kad su zabranili Trumpa. Da. E sad, što se toga tiče, oni su lepo rekli, ne može to i to, ko ne poštuje ta pravila, neće da ukinut ćemo mu Twitter. Prema tome, nije to loša mera. Da vam kažem. Ne, nisam, ja sam inače tamo, mi svi potpisujemo, kad otvorite Twitter nalog, morate da kliknete ono da ste saglasni sa njihovim pravilima. To što niko ne čita njihova pravila, to nije njihov problem, nego naš. Da. U svakom slučaju, verujem da svi ljudi koji su Ameriku dugo gledali kao izvor demokratije i kao neki svetionik ka kome treba ići, da su odahnuli sada nakon povratka mogu kažem povratka demokrata u Belu kuću, jer ovo što smo gledali poslije 4 godine je bilo, delovalo je kao neki ringišpil, kao neki cirkus, eto. Ovo sve što smo gledali bilo je strahovito štetočinski. Da. I Trump je napravio neviđenu štetu. Ali Trump ne postoji, on je samo personifikacija određene faze kapitalizma, ja bih to tako rekla, i to ovog neoliberalnog koncepta koji je pljačkaški, bahat i prostački, da tako kažem, koji ne vodi računa uopšte o siromaštvu i pravdi, nego samo isključivo o profitu. Prema tome, on samo personifikuje taj sistem. Ja ne verujem da će Biden biti mnogo bolje, ali izvinite, on je već onda na početku se vratio onim ugovorima koje je Trump poništio i ja verujem da će Amerika, poučena iskustvom Donalda Trumpa, više voditi računa da njena politika bude demokratska. Kad govorimo o kapitalizmu, samo ovo da kažem. Ta priča kako demokratija i kapitalizam idu zajedno, to je teška zabluda. To se pokazalo da nije tačno. Prema tome mi sada živimo autoritarni kapitalizam, jer kad vi pogledate, Trump nije jedini. Evo, sve više Macron ide u tom pravcu, imamo Orbana, imamo Putina, to je isto kapitalizam. Apsolutno, da. Imamo Putin, imamo ovog Turčina. Erdogana, da. Erdogan. Da. Malo sam se secnuo kad ste rekli imamo ovoga tu, jer imamo i ovoga tu koji nije daleko. Imamo i ovoga tu. Znači, uopšte ne bežim da to nema veze i sa ovim tu. Tako je. I sad, kad jedan takav uzor kao Trump ode, onda verujem da će se i oni malo smiriti. Da, nadajmo se tome. Ova naslovna strana koja se pojavila za vikend sa pričom iz škole glume Miroslava Aleksića je jedna od potresnijih kojih se ja sećam, zato što nekako gađa u dubinu duše svakog normalnog čoveka. Ja ne mogu da se setim da mi je nekad bilo veće zlo kada sam video neku vest nego to veče. To je sad jedna situacija koja je sama po sebi, mogu slobodno da kažem, odvrtna i koju sada u ovih nekoliko dana možemo da vidimo kako sada mediji tu jednu veoma ozbiljnu priču kako ko, neko gura u još ozbiljniju ka razrešenju, a neko gleda samo kako da profitira iz toga i kako da od svega napravi banalan događaj. Kako ste vi to doživjeli, pre svega kao novinarka, a onda i kao majka, naravno? Pa kao majka i kao baka. Da, i kao moram baka. Da kažem da me izuzetno potreslo, a pogotovo činjenica da i u Srbiji pa i u svetu svako treće ili peto dete
doživi neku vrstu nasilja. Da. Jer vi imate razne vrste nasilja. Da. Imate verbalno, fizičko, seksualno i sad da ne pominjem sve to. Ja se divim izuzetnoj hrabrosti Milene Radulović i Ivi Ilinčić također. Legini. Jer pazite, umjesto da se sećaju radosti od rastanja, da se sećaju bezbrižnog detinjstva, one su sve vreme zatrpavale tu mračnu rupu koja ih je traumatizovala neviđeno. I zato im se divim što su izašli s tim u javnost i nisu spasili, samo da vam kažem, jedno dete. Mnogo dece su spasili i mnogo devojaka su spasili i ja se toplo nadam da će sud ovaj put promptno reagovati, da će ta škola biti zauvek zatvorena, a da će se u društvu povesti javni dijalog o tome ko može da radi sa decom, ko vaspitava našu decu, koja su pravila u tom vaspitanju. Jer pazite, ljudski um se može ustrojavati na isti način na koji se ustrojava vojska. Da. A to je radio Aleksić. Prvo to, pa je napravio od njih saučesnike i onda ih je ispuštao i menjao redom. To je takav zločin da ja, verujte, ja nisam mogla da u svojoj glavi to procesuiram. Znači, i što je najgore od svega toga, vi imate to da je on obožavao Arkana. Da. To ne možem zaobiđeno. Bio je i na listi Stranke srpskog jedinstva. I sada Arkanov sin, eto društvo u kojem mi živimo, može da drži predavanja i pljuje po akademiku Vladimiru Kostiću, nazivajući ga raznim pogrdnim imenima, a koji je svetska klasa. Da. I koji ima pravo na svoje mišljenje, koje je javno u ostalom, ne govorivši da je to mišljenje Srpske akademije nauka, već njegovo lično, ima pravo da brine. Kao neko ko ima toliko iskustva medijskog i uredničkog, što je možda najvažnije sada u ovom trenutku za ovo pitanje, prvo, kako biste se vi danas kao urednik odnosili prema takvoj vesti i koju biste taktiku, ako mogu tako da kažem, izabrali da obaveštavate javnost o tome? Ja lično imam neke zamerke, konkretno za mene postoje dve priče. Jedna je seksualno uznemiravanje, a druga je ova druga vrsta uznemiravanja. Čini mi se nekako da sada u toj trci za ekskluzivom se mešaju priče o tome ko je kome rekao da je klempava, a ko je silovao devojke. I bojim se da se nekako ne skrene pažnja sa ovog seksualnog dela koji je takav kakav je ovim drugim pričama, koje naravno da smo mogli da saznamo i mnogo ranije, naravno da smo mogli da ih pretpostavimo s obzirom da su mnogi ljudi znali da se to dešava. Ali čini mi se da ovaj drugi deo ljudi nisu znali ipak. A vidite, ako je Milena izašla u javnost, onda tu nema spora. Vi objavljujete njenu priču. Naravno. Da je maloletna, zakon zabranjuje to. Zakon štiti maloletnu decu. Tako da i u ovom slučaju štiti onu devojčicu od 16 godina koja otišla majci i rekla roditeljima, da, ovaj nas zostavlja. Razumete? Da. Prema tome, kako bi ja? Ja bi poštovala zakon, što sam uvek radila, što se tiče i vodim računa o sagovornicima i vodim računa o dužnoj pažnji. Znate, da, to je novinarski profesionalizam, da uzmete sve aspekte jednog događaja. Prema tome, sada neka ide, neka se priča o tome. I meni se dopada što je Srbija u ovom slučaju ipak većinski ujedinjena. Nije li to prvi put u poslednjih? Ja ne mogu se setim kada je to bilo zadnji put. Prvi put, ja se sećam, Vukašin Obradović, moj kolega iz NUNS-a, on je podsjetio na novine Vranjske koje su prve otkrile slučaj zlostavljanja dečaka, da, znači pedofiliju, pahomija. Da. Iza toga je, izvinite, stala crkva, nikad to nije osudila, država, a ta deca, kako je on rekao, 11 puta su išli na razna svedočenja i time ponovo proživljavali svoju stravičnu traumu. I njima se ništa nije desilo. I to je prošlo relativno nezapaženo. Marija Lukić sa Jutkom, da,
Što je opet sasvim drugi tip zlostavljanja, ali to je jezivo. Pazite, vi kad imate verbalno zlostavljanje, ono je, nije daleko od fizičkog, a fizičko nije daleko od seksualnog. Znači, uspeli smo neku malu pobedicu u sudstvu da dobijemo osudom tog jutke, koji eto kao lokalni šerif još nije otišao na odsluženje kazne. Dakle, hoću da kažem da mnogo ružnih stvari se dešava u društvu i pošto je ovo humoristička emisija... Nema veze, pa takva je nedelja. Ne, ja sam ovo da kažem. Humor je postao najozbiljnija stvar u ovoj državi, jer koliko sam razumela, i vi, i Kesić, i Pljiš, i Koraks, i Petričić ste naj, kako da kažem, autentičniji hroničari ovog stravičnog vremena. Da, ne mogu da kažem baš da svi uživamo u tome podjednako, ali... Ne, različno, svakako. Šalim se, ja iskreno, drago mi je da ste to rekli. Mislim da to niko veliki nije rekao nikada u medijima. Kad smo kod novinarstva... Šta kažete? Poču naraz. Pa ne, ali živa istina. Nikada niko to nije tako rekao kako ste rekli vi, a to je više nego očigledno već godinama. Međutim, kada se priča s vama o novinarstvu, ja sam našao taj podatak da ste vi prva generacija studenta novinarstva na Fakultetu političkih nauka. I sada me strašno zanima, očigledno je šta su te generacije, da kažem, iznedrile u svetu novinarstva i očigledno je da poslednjih nekoliko godina se to ne ponavlja, da se to više ne dešava. Šta mislite da je uzrok tome koliko se promenila sama profesija, koliko se promenio sistem obrazovanja kada su novinari u pitanju? Pa ja ne znam koliko se sad promenilo, jer ja ne mogu da kažem da su, meni Lukas Sergej predavao i njegova čuvena rečenica je bila: ako nećete da promenite svet, nemojte ni da se bavite novinarstvom. Da. To je ono. E sad, kako su Neda Todorović, Snežana Milivojević, koja se bavi ipak sa studijama koji su postdiplomski uglavnom, kako se bave tim, ja sasvim sam sigurna da to rade dobro, nego prosto mislim klima se promenila u državi i novinarstvo rade ljudi koji su kvarljivi kao i svi ljudi. I vi imate neke koji to rade profesionalno i one koji to ne rade profesionalno. Znači, meni je sad nedavno neki moj kolega postavio pitanje, kaže: ti si uvek bila buntovna. Pa reku, nisam bila buntovna uopšte, samo sam poštovala profesionalna pravila. A profesionalna pravila ti ne dozvoljavaju da bilo ko vrši pritisak na tebe, bilo kada izveštavaš. I ima ono čuveno pravilo: činjenice su neprikosnovene, a komentar proizvod. Da, ali zanima me sad, pošto ste proveli veliki deo svoje karijere u teškom komunizmu, možemo slobodno tako da kažemo, koji... Da, ali u najlepšem delu, moram da kažem. U 80-im. Sad ću vam reći zašto. U najlepšem delu, zato što sam ja počela da radim u vreme, odnosno moja generacija, u vreme kada je Tito već umro, a kada se ove oligarhije republičke... Još nisu ojačale. Okuražile, ojačale. I to je bilo vreme interregruma u kome smo fantastično radili to, vrlo profesionalno, i u stvari tu sam ispekla zanat i ponosim se time. Znači, mi smo imali tu slobodu. Kad se setite, iz tog doba radio televizije Beograd, mi smo se sa studijima Zagreba, Novog Sada takmičili. Da. To je bilo fantastično, ali u kvalitetu programa. Znači, takmičili smo se unutar redakcije, ali opet u kvalitetu programa. E, kako je počela da jača unutrašnja oligarhija, kako je vrag približavao, onda je, naravno, sve se menjalo, očistile su se redakcije. Znači, hoću da kažem, to je bio kratak period slobode. Vrlo, vrlo kratak period. Meni je bilo mnogo teško da nađem neke inserte, naravno, zato što većina stvari je na RTS-u, a oni, eto, iz nekih razloga neće to da dele sa drugima. Ne, sam ja, moram odmah da vam kažem i to. Većinu stvari je urednik Sima Gajin, koji me je nasledio u ZIP-u, čiji sam ja autor bila, magazinska politička emisija bila, znači većinu stvari on svesno brisao. Tako da, i ima nešto malo na televiziji. Evo, ja sam pronašao...
Pronašao sam jedan snimak iz 1985. godine, koji mi je vrlo interesantan, zato što vi pričate tu o nečemu o čemu danas na toj istoj televiziji skoro niko ne bi smeo da priča, a potpuno su benigne stvari u pitanju za jedan politički sistem, pa ako dozvoljavate da pustim taj insert. Poštovani gledalci, dobroveče. Verovatno ste prepoznali našeg večerašnjeg gosta, poznatog ekonomistu, doktora Branka Čolanovića. Tema je ona koja nas sve prokuplja, veliki skok inflacije. Druže Čolanoviću, kakve su najnovije procene? Nisu procene, nego su već gotovi objavljeni rezultati za mart. Oni su loši ponovo. Cene na malo su 5,2% veće nego u februaru. Proizvođačke cene 5,6%. To su vrlo veliki skokovi. I sve je to negde 73 do 75% više nego u martu prošle godine. Nije dobar početak baš. Nije dobar početak, ali dobar početak za naš razgovor, ali i pre našeg razgovora da čujemo najnovije vesti. Sad su oni tamo, je? Mi bukvalno danas ne možemo na RTS-u da vidimo jedan trenutak u kome se priča makar o teškoj ekonomskoj situaciji koja je više nego očigledna. A vi ste 85. mogli da pričate o inflaciji i o teškoj ekonomskoj situaciji za koju su naravno svi građani znali. Pritom ja nisam od onih, odmah da vam kažem, koji će reći da je nekad bilo bolje. Nisam od tih nostalgičara koji će sada veličati neko vreme neslobode, pogotovo ne 90. Ali kako danas doživljavate tu situaciju da bukvalno ovo ne možemo da vidimo na radioteleviziji Srbije? Ja ne znam da li ste primetili, ali da li sad u jeku ove priče o, kako se zove, dijalogu i ovo što sad kao Evropa vrši pritisak, da li ste primetili da neki, da Savić ide da gostuje u oko, na primjer. Sad kad budu stavili uskoro i Mađara, onda ću znati da su se malo otvorili. Razumete? Razumemo. Tako da vidim da se nešto dešava, ali vidjet ćemo koliko i ne verujem da će to nešto bitno promeniti dok budu imali ove emisije tipa Reč na reč koje liče na predizborno ubijanje volje da ideš na glasanje. Da, da, da. Kao da su posvećene abstinentima te emisije. Tako bi to. Ja to zovem dogovoreni sparing. Aj ti mene kao levom, a ja ću kao da blokiram i onda smo u redu. Vi ste prešli sa radija na televiziju, negde sam pronašao podatak da niste sami bili mnogo zadovoljni, da ste mislili da vam je jedno oko veće i da će vam smetati Čejić. Kako ste prebrodili to? Dobro, ja sam asimetrična, na kraju krajeva i Picasso je imao kubizam. Ja samo da vam kažem nešto, ja sam vas uvek smatrao jednom od lepših žena na televiziji, eto ako vam to ništa znači. Možda to ništa ne znači, ali ne sjećam se da iko govorio da Goca Suša ima jedno oko veće ili šta već. Da, svi imamo, svi smo nepravilno. Šta vas je privuklo televiziji? Kako ste se zaljubili u televiziji? Znate kako sam se zaljubila? Zato što sam već tad u Radio Beogradu za 8 godina, ja sam počela već da sarađujem sa njima od 3. godine fakulteta, jer tada je bila obavezna praksa, nešto kao današnje dualno koje najavljuju. Znači, obavezna praksa, ja sam izabrala Radio Beograd. I tu sam radila, recimo, emisiju jednom nedeljno Ko se duri u kulturi. I dobila sam velike pohvale. Tada sam sve razmišljala kroz onu prizmu satire i toga. I dobila sam velike pohvale od Vlade Viba. Što je interesantno. E onda su oni raspisali konkurs i ja sam se javila na konkurs za posao, već sam bila diplomirala. I onda su mi rekli, ti ne možeš u kulturu, biraj politika ili biraj privreda. I ja sam rekla onda barem privreda. Privreda je ipak nešto konkretnije, tu manje možda se laže. Da, sve je poznato. Da, i onda sam prvu suspenziju sa uređivanja dnevnika dobila za komentar kad sam kritikovala zakon o udruženom radu. Eto, to je tako bilo. Šta je, kako je izgledala suspenzija? Šta je bila kazna? Nisam radila dnevnik, eto. Nisam radila dnevnik, bila sam samo izveštač. Degradirana sam bila, nisam bila urednik. Je bilo vremenski ograničeno ili? Poograničeno, suspenzija bila jedno mesec i po dana. Da, da, da.
a on u, posle u televiziji, kad sam dobila suspendiju, to je bilo za uvek, tako reći. Da, to je bilo za uvek. Tako da onda sam ja jednostavno poželjala da odem u televiziju, jer to bio, kako da kažem, nova stvar. Nešto novo što je pružalo jako mnogo mogućnosti i, za, i televizija zaista. Ja volim radio, ali televiziji ne može da konkuriše niko. Da, ja imam neki moj stav je da je televizija, da su to olimpijske igre novinarstva. Pa je. I u smislu uticaja i mogućnosti da se promeni svet, a i odgovornosti za one koji na njima rade. Imali ste divnu karijeru, ja sam gledao vaše izveštaje raznorazne, i politiku, i izveštavanje iz parlamenta i tako dalje, ali nekako u smira Jugoslavije taj Jutel je delovao kao nešto najkvalitetnije, kao neka Labudova pesma Jugoslovenske radiotelevizije. Kako ste vi to tada doživjeli i šta je u stvari bila vaša ideja sa Jutelom, svih vas koji ste tu učestvovali? Pa, znate šta, bilo je više nego jasno da je Jutel mnogo kasno nastao, da bi bilo šta mogao da promeni na već zavađenom jugoslovenskom prostoru informativnom, to je jedno. I onda kad su, ali je bio tako pravljen sa sat vremena dnevno, da je bio velika konkurencija državnim televizijama koje su ga prosto, elite, te oligarhije su mrzele Jutel. I prvo je naravno Srbija ukinula emitovanje Jutela, koji se, pazite, u to vreme emitovao u 10, 11 uveče, 12 uveče i imao je neverovatnu publiku. Da. Drugo, ako se setite koliko je ljudi podržavalo taj Jutel, bio je onaj koncert za mir. Da je preko 150.000 ljudi došlo u Sarajevo, nisu mogli ni da uđu u Zetru, gde je održan taj koncert upozorenja s molbom da se spreči rat. Ali onda su postepeno sve republike počele da ukidaju Jutel, kad se sveo samo na vidljivost u okviru Sarajeva, rat je mogao mirno da počne i Jutel je prestao. Ja sam tada bio mlad, imao sam 15 godina, ali se to gledalo u mojoj kući i ja sam gledao i čini mi se možda su to eto neki kontakti moji sa tom televizijom da mogu negde da razumem čemu bi ona mogla da služi, a da ne bude samo tralala. Ali da li mislite da će ikada ponovo biti moguće da takva novinarska imena iz različitih zemalja u regionu se nađu na jednom mestu, s obzirom da su tu bila zaista ozbiljna imena? Tu nije bilo mesta za prosečne novinare ili za prosečne likove, ako mogu tako da kažem. Pa dobro, ali dobro sad. Šta znači danas biti veliko ime, ja ne znam, ali N1, to što radi, to povezuje taj prostor gde se emituje i meni jako prija kad ujutro vidim šta priprema Sarajevski studio, šta priprema Zagrebački studio, tako da više sam mislio na jedan šprajcov stil, na primjer, recimo ja obožavam šprajca. Da, ja ga obožavam. I sad recimo neki program u kome bi bio jedan šprajc i jedan odavde, da sad ja ne govorim imena, odmah će da bude i jedan iz Bosne, i da se napravi neka regionalna emisija koja ne mora nužno da bude samo politika i informativa, nego mešavina svega što nam se dešava. Da li mislite da ima prostora za tako nešto? Ja apsolutno mislim da ima prostora. Ako umeđu vremenu ne dođe do još groznije zatezanja odnosa i netrpeljivosti u regionu. Pa ja se iskreno nadam da neće. Da, ali ja mislim da vam je ideja jako dobra i možda, eto, to vam je dobra ideja da pokušate. Samo da vam kažem, nisam je prvi put rekao, ali sam nešto računao, ako kažem tu ideju vama, pa vi slučajno kažete da je dobra, onda možda ima neke šanse za tako nešto. Ne, može neko reći, ajde, skloni se, matora, dosta si bila. Vidjet ćemo šta će biti, ali meni je mnogo drago da se vama dopada ta ideja. Ovdje bih napravio kratku pauzu za reklame, pošto to moramo da uredimo, i onda da nastavimo razgovor ako je to okej. Hvala vam najljepše. Ostanite sa nama i nakon reklama peva vam Ana Šajduhar, zabavlja vas bend Ana Šajduhar. Ostanite sa nama, nastavljamo razgovor. Vi ste tada doživjeli ministrovanje Aleksandra Vučića... A to kao predsjednica NUNS, inkvizitorski zakon o javnom informisanju, po kome vas osude kao vešticu, spale, pa onda dokazuju da su krivi ili nisu. Vučića Šeherezada, to je priča ne 1001 noći,
nego 3000 noći da nas je Šešelj optužio da smo ubili ministra vojne. Da li je tačno da u vašem dosijeu koji je vodila državna bezbednost stoji nepotkupljiva? Ove, ja sam, da, stoji. Srpski zaplet James Bond filma. Papir. Fali ti papir. James Bond, gostuje u Ćirilici i sve vreme voditelja zove kolega. Uvijem ti život, svi rade od kuće, jedino ja od kuće do kuće. Ljudima si strana, lažima si hrana. Da, nekako smo zaokružili priču o Jugoslaviji i sada dolazimo do 90-ih koje su svima bile komplikovane, bile su i vama. Međutim, ono što je vas odvajalo od drugih, to je da ste vi krenuli sa Vin produkcijom i Vin magazinom, što je zaista bio pionirski potez u to vreme, možda i neshvaćen od strane drugih. Da li je to bilo vaše vizionarstvo, čista ambicija? Kako ste došli na tu ideju da to pokrenete? Sad ću vam reći, ja sam teško podnela raspad Jugoslavije, rat. Normalno. Iskreno da vam kažem, zaista. Znači, sve čega sam se bojala, desilo se. Jeste da nije bilo rata u Srbiji, Srbija nije bila u ratu, ali okolo bilo rata i užasnih žrtava. I znate šta, to razbijanje porodica, da ne vidiš svoje bližnje, koji su po celoj Jugoslaviji tada bili, to je bilo strašno. I mene je užasno nervirala propaganda i laži koji su se plasirale na radio televiziji Beograd. I onda sam shvatila da ne vredi, jer to i dan danas, pazite, 2/3 gledalaca i dalje veruje radio televiziji Srbije. Da. I njihov isključivi informator je televizija Srbije. Da. Razumete? I naravno da je trebalo nešto uraditi da ide slika koja će ih ubediti u suprotno. Pa da li vi verujete da je bila tada anketa. Anketa u Beogradu da 90% ti anketiranih ljudi mislili su da Sarajevo bombarduje Pale. Da, da, da. Pa da li verujete to? Pa ja verujem, danas imate gomilu zabluda. Ja sam meni palo na pamet da treba da napravimo slikom na sliku. Da. I onda je nekom, kako da kažem, moj kolega Miša Pejić
Mi smo to registrovali kod Milivoja Popovića kao neku kasetu, on uopšte nije shvatio šta ćemo mi da radimo. Da. I onda smo mi pravili taj program na kaseti i autobusi, onda ga kopirali na obične kasete i slali ga autobusima po Srbiji, jer u to vreme Milošević, moram da kažem, on je samo čuvao Beograd. Da. A unutrašnjost je ostavio na miru. I mi smo počeli da se emitujemo na Studio B i onda se širilo broj televizija, to je bilo već 86 pred 5. oktobar, 90 televizija, to su neke su bile priručne, ali su emitovale program i doprinele krajnjem ishodu 2000. Da, pošto ste spomenuli Studio B, imam jedan insert iz 93. godine gde vi gostujete na Studio B, koji mi je bio interesantan iz dva razloga. Jedan je kako vi lepo, pametno i hrabro govorite o trenutnoj situaciji, posebno ako uzmemo u obzir da je 93. godina. A drugi detalj koji je meni bio zabavan kao nekome koji je došao na televiziju tek 2007. kako je izgledalo telefonsko uključenje tada u to vreme, pa ako ste saglasni da pogledamo taj insert. Evo, pogledajte sada. Tim pre što, ja mislim da smo mi već u situaciji kada vi znate da 50% ljudi živi na ivici egzistencije, prema tome ovi podaci koje ste vi rekli da faktički nema blokade za mene su iznenađujući. Vi znate da je grejna sezona prestala mnogo ranije, da već počinju da haraju epidemije i ne daj ti Bože da stradaš, da ti se nešto desi pa da si u bolnici, jer nema lekova, nema koje čega. Bolnice su pune ranjenih ljudi i mislim živimo već u ove sankcije u tom smislu, samo pooštravaju taj kavez u kome ćemo mi faktički doći u situaciju da trunemo kao pacovi. Ja vas diskusiju na časak prekinemo, mislim da je kolega Pavlović na vezi. Halo? Dobro večer, Vašington je ovde. Dobro večer, evo na vezi je kolega Slobodan Pavlović, dopisnik borbe iz Vašingtona. Da. Ja vidim... Da, vojde ga podiže slušalicu, javlja se na telefon, telefon zvoni u programu, to je u današnje vreme nezamislivo, ali tada bilo da, potpuno realno. Sada reći je Slobodan Pavlović, koji je posle bio i dopisnik naše borbe. Da, ovo je inače vreme dok ste vi još bili u borbi, pa ćete kasnije preći u našu borbu. I vi ste tada doživjeli ministrovanje Aleksandra Vučića. A to kao predsednica NUNS-a. Kao predsednica NUNS-a, što je vrlo važno. Da ste predsedavali NUNS-om u najteže vreme, u vreme kada je on bio ministar informisanja, kada su novinare ubijali, proganjali, hapsili. Kako ste izdržali tada to i kako ste to doživljavali? Kako ste uopšte uspevali da vodite tu priču i udruženje? Kakve su bile kolege tada? Da vam kažem, ja moram da priznam da smo mi prosto imali ideju i znali smo da ćemo pobediti. Apsolutno. Mi smo se odvojili od državnog udruženja, napravili svoje nezavisno udruženje novinara Srbije i bili smo solidarni, ali pazite, tada je počeo da važi onaj inkvizitorski zakon o javnom informisanju, po kome vas osude kao vešticu, spale, pa onda dokazuju da li si krivi ili nisi. I mi smo tada imali jako mnogo akcija u NUNS-u. Mi smo imali stup srama u NUNS-u, dan danas postoji ta, gde su vešane sudije, imena sudija koji su po prekom sudu osuđivali medije. U to vreme preko 2,5 miliona kazni evra su platili nezavisni mediji koji su inače bili siromašni. To vam je jasno. Znate onda kako se živjela. Tada su, vi ste skupljali novac, pomagali ste jedni drugima, ako se ne varam. Naravno, mi smo tada dobijali naravno i pomoć od svojih kolega, znači od AFJ-a, dobijali smo pomoć, pa smo čak pomagali, 600 novinara je dobilo finansijsku pomoć. Pazite, da sahrani nekog, da preživi, da ne umre od gladi tog meseca, da plati nešto, to je jedno. I drugo, bila je velika solidarnost. Znači, ja moram da vam kažem, mi smo uspeli, kada nas je Šešelj optužio da smo ubili ministra vojnog, mi smo imali koordinaciju u NUNS-u i dogovorili smo se, i tu je bila i politika tada sa Milanom Mišićem na čelu,
Tu su bile i večernje novosti sa Manjom Vukotićem na čelu, tu je bila i naša borba. Znači, tu je bio i Glas javnosti sa Kačarevićem. Znači, svi mediji, tu je bio i Studio B od televizija, dakle, svi su se dogovorili smo se da nijednu stvar ne objavljujemo sa sednica Srpske radikalne stranke, nego da na mestu gde bi se objavilo to ide uvek isti tekst dok nam se predsjednik Srpske radikalne stranke ne izvini, nećemo objavljivati i tako. To je trajalo šest meseci. Šest meseci niko nije prekršio to pravilo, onda su se raspisali izbori i onda po logici stvari napustili smo tu priču. Mene zanima šta mislite da je razlog tome da recimo danas potpuno nemoguće ujediniti novinare, čak i u takvim situacijama je nemoguće ujediniti novinare da se negde taj donji prag poniženja postavi, da se makar zna gde je ta poslednja crta preko koje ne može da se prelazi kada se obraća novinarima. Da li je možda Vučić umeđu vremenu shvatio da je pametnije novinare potkupljivati nego zastrašivati? Jer čini mi se da je... Pa on je od početka shvatio da zastrašuje samo one koji poštuju kodeks, a potkupljuje i nagrađuje one koji ne poštuju kodeks i koji su njegov protočni bojler i njegova bastilja za plasiranje raznoraznih vesti. Jer, pazite, mi imamo ovde, kako se to kaže, Šeherezadu. Vučić je Šeherezada. To je priča ne 1001 noći, nego 3000 noći i dana. Apsolutno. Prema tome, on ima svoje medije preko kojih sve to plasira, a da vam kažem, strategija Šeherezade to nije šala. To je strategija, ona zaista postoji. I tu praksu, te prakse se držao i Trump, odmah da vam kažem, učestvujući stalno na društvenim mrežama, zato što je bio malo izglobljen iz sistema. Prema tome, za mene je stravično da doživim da Vučić, kako se kaže, vređa novinarke N1, a da se cela ekipa ne pokupi i kaže, pa gospodine, nemate na to pravo. To, eto, to sam vas pitao. To smo čak mogli da vidimo u Hrvatskoj u incidentu sa ministrom zdravlja, gde mu nijedan novinar nije došao na konferenciju za štampu u znak protesta zbog toga kako se obhodio prema kolegama. Tako da, možda poruka za kolege, eto, da počnu da brinu jedni od drugima malo više nego do sada. Znate šta, i malo više koordinacije između dva udruženja. Oni treba da povedu akcije. Jer na kraju krajeva i ta dva udruženja su napravila zajednički kodeks. Da. I trebalo bi onda zajednički da ga poštuju. A vi imate predsjednika tog udruženja koji vama kaže da je za vas nije nadležan REM, nego je nadležan humoristički neki tim. Udruženje Humorista Srbije, koje sam ja i osnovao posle toga, da znate. Tako. Tako da sam sada nadležan sam za sebe. To je taman. To je baš tako kako treba. To je model koji ste imali od koga da prepišete. Jeste, apsolutno. Pa ja sam mnogo učio tih godina od svih vas koji ste se borili, da vam kažem. 5. oktobar ste dočekali kao predsednica NUNS-a, ali tako, ako se ne varam? Da. Ušli ste u RTS, ušli ste i u UNS, dosta hrabro. Kako se danas sećate? Pa nije bilo ni nasilja, ni ničega, bilo je sasvim normalno. Ne mislim da je bilo nasilja, trebalo je hrabrost da se uradi tako nešto, bez obzira što nema nasilja. Pa da vam kažem, tada je Rade Veljanovski recimo bio na televiziji koja se emitovala iz Košutnjaka i mi smo u Vinu pratili sve što se događalo tog dana i ja sam sve vreme kolegama govorila, verujte, mi ćemo se večeras emitovati sa RTS-a. Radite, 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 ali čuvajte se. Ja sam uvek štitila novinare. Nikakvo, ono što se kaže, rizik po život. Neke koleginice kažu da im niste dozvoljavali da izađu na ulicu i da ste ih čuvali kao majka. Ne, išli su tako. Znate kako su išli? Snimatelj, asistent snimatelja, dva novinara i još jedan i međusobno se paze. Da mogu da se paze. A imali smo tada 6 kamera i mi smo zaista, Vin produkcija tada emitovala taj program i time je otvoren program, znam da su ljudi plakali, zvali iz inostranstva, da li je moguće da je sve gotovo i šta da. I vidite,
tada kad smo se Rade i ja čuli, on mi je rekao, kaže, nešto pričaju, dolazi vojska, daj donesi te snimke da nešto uradimo, svašta prete, razne su glasine, i onda smo mi išli. I tada je vaša koleginica Nataša Milković vodila dnevnik. Da. Tada je ona, ja sam bila u velikoj dilemi da li uopšte ona da ide, ali računala sam, evo, ja je štitim. Ona mi je i rekla da je tada portir bio toliko zbunjen da vam je rekao veliki bojem RTS-a umjesto Bard RTS-a kada ste ulazili unutra. Ali evo, ako vam nešto znači, to su njene najlepše uspomene su vezane za taj period. Da li mislite, koliko je važno da čovjek tokom svoje karijere iza sebe ostavi nekog novinara, nekog budućeg urednika, neko buduće TV lice, i ima li smisla karijera koja dugo traje ako iza vas nije ostao niko koga ste proizveli u jednako dobrog novinara, voditelja, urednika i tako dalje? Ja kao urednik sam samo stvarala uslove da oni lepo, bez pritiska, pristojno, profesionalno rade. A moram da vam kažem da sam ponosna na sve moje kolege, počeo eto od Nataše koja odlično radi svoj posao, počeo od Nemanje Stepanovića koji je radio u Fondu za humanitarno pravo, sad je u Hagu, počeo od Draže. Da, Draže je bio u Vinu, je li tako? Da, počeo od Zlatka. Oni su i različitih profesija, Zlatka Pakovića koji je stalno radio u Vinu, imao je svoju stalnu rubriku, a neću samo da vam govorim da je puno već i uglednih radnika kulturnih, kao na primjer Goran Marković je radio za Vin, Mileta Prodanović je radio za Vin i tako. Tako da sam ja jako ponosna na moje kolege, svi su na pravom putu i nisu, kako da kažem, ničiji protočni bojler. Meni je, kako ja to vidim, mislim da pravi veliki ljudi se ne boje da dovode velike ljude da rade sa njima. Danas mi se čini po redakcijama da neki urednici biraju namjerno one koji ih nikada neće prestići tokom karijere, a da onaj koji je pravi, on se ne boji, on želi da radi sa najboljima, ne želi da radi sa prosečnima. Pa naravno. Da li je to bila vaša tajna u stvari? To je politika. Ne znam, ja sam stvarno trudila se da okupljam najbolje. Zaista. I samo sam bila srećna Welcome to the Club. I kao što sam nesrećna danas, što je Basara otišao u Kurir, zaista sam nesrećna, jer mislim da nije dobro za danas da je otišao u Kurir i da su to mogli da srede drugčije. Ja stvarno ne mogu da se nateram da ga čitam u Kuriru. Eto. I to je to. Pa da. Htio sam još da spitam nešto za RTS i onda da lagano privedemo razgovor kraju. Hoćemo li ugledati direktora RTS-a u skorije vreme? Kakve su nam šanse? Pa videli ste ko se sve javio? Jeste videli? Pa jesam, da, ali... Pa valjda vam je jasno da se tu ništa neće menjati. Tako da... Pa ove, mislim, tu se... Kako da vam kažem, sva pravila se krše. Neki profesor koji ima svetsku slavu, neće da mu produže, da izvede generaciju studenta do kraja, zato što mu nastupa penzija, ali Vujošević kao penzioner može to da radi. Dakle, ne bi se on javio da nije siguran da će biti on. Naravno, pa to nam je svima jasno, da. Meni je tajna nekako taj upravni odbor RTS-a, koji je kao važan, a pitanje je u stvari uopšte da li je važan i kako se nekako obilato koristi ta neka klauzula da oni koji sede u njemu ne moraju da imaju veze s televizijom. Ja kao laik zamišljam upravni odbor RTS-a kao neki skup mudrih televizijskih glava koji vode računa o tome da javni servis bude ono što treba da bude. Kako to vidite, sem kao, ne znam, mesto za udomljavanje preambicioznih i poslušnih tipova? Ne, to nije mesto samo za udomljavanje, nego mesto za poslušne. Da. Jer, iskreno rečeno, ja sam, to se sad desilo Juditi i ovom, kako se zove, Cvejiću, koji je dao i ostavku u REM-u, jer REM bira upravni odbor. Znači, tu se dogovore koga će podobnog da ne bi bilo talasanja i tu bi zaista trebali da budu ljudi koji znaju šta je televizija, dok u programskom savjetu, na primjer, treba da budu ljudi iz najrazličitih slojeva, obrazovanja, grupa,
jer to je televizija, ima takve programe za sve. Tako da se tu često brka šta je uloga upravnog, a šta programskog saveta, ali činjenica je da uglavnom tu idu poslušni. Ovo što svi pričaju da REM ne može ništa, to zapravo nije istina, je li tako? Pa REM može sve. Tako je. Pa REM može sve, ali šta vredi kad se u REM-u, samo da vam kažem, u REM-u se glasa. Znači, većinom glasova se odlučuje. Da. I to je ono što kaže, ovde je prekršen, pa to je Birodi otkrio, ove, da još važi stari poslovnik i statut. Da li vi to verujete? Ja to ne mogu da verujem da je to statut, kako se zove, RRA. RRA, da. Ne... da. E, prema tome, ja i moj kolega smo otkrili kako su se oni dogovorili i glasali za članove upravnog odbora po dogovoru, što je mogućnost kada uzmete u igri lota 150.000 naprema 1. Oh, da svi glasaju za te ljude, a bilo ih je 24, da. Ovaj, i da glasaju te ljude za upravni odbor. I onda su mi naravno priznali da su se dogovorili i to je sad i Judita i Cvejić su to otkrili i njemu je to bila kap preko koje nije mogao da pređe i dao je ostavku i sad će doći na njegovo mesto neko još gori. Da. Tako da mi je jako žao što se to desilo. I meni isto, jer ovaj, hoću da vam kažem da sam konkretno ja u poslu mnogo naučio od toga kako je REM nekada radio kada je počela moja karijera i dobio neke lekcije koje će mi kasnije dosta značiti u razvoju karijere. Da li je tačno da u vašem dosijeu koji je vodila državna bezbednost stoji nepotkupljiva? Da, stoji i moram reći da kad sam čitala taj svoj dosije, apsolutno sam bila fascinirana lepim mišljenjem državne bezbednosti o meni. Tako da, jeste, bila sam i nekoliko puta su me zvali i znam da je, da što bi se reklo, drukam, pasterišem, ja sam odbila i rekla da to ne dolazi u obzir, pošto radim javni posao, neka oni rade svoj posao, pa će mi sve biti jasno. Tako da to je bio onaj period kada su kratko bili otvoreni dosijeji. I iako su bili zatamljeni oni koji su drukali, neke sam prepoznala, verujte mi. Sve se prepozna, ali dobro, meni je žao što ti dosijeji nikad nisu otvoreni i to će jednom morati da se rasformiše ova državna bezbednost i sve iznova radi, jer ja mislim da je to izvor mnogih zala u ovoj tranziciji. Pa bar 90%, po mom mišljenju. Da. Ja obično velike novinare pitam šta smatraju najvećom tekovinom svoje karijere. I sad, da li je to ovo što sam vas pitao malopre, ili biste nešto možda i dodali, da li ste uopšte ikada razmišljali o tome šta je najveća tekovina vaše karijere i postoji li tekovina vaše karijere? Ne, ja apsolutno ne mislim, niti glorifikujem svoje zanimanje, mislim, ništa ne glorifikujem. Znači, najveća tekovina moje karijere su moje dve čerke, koje sam uspela da odgajam i pored toga što sam uspela da gradim i karijeru. To je, drago mi je da ste to rekli. Ja se iskreno nadam da je što više novinara večeras gledalo ovaj intervju. Mislim da bi za njih bilo najkorisnije i oni koji dugo rade i ovi koji tek počinju i oni koji još nisu počeli, a žele jednog dana. Ne mogu da vam opišem kolika mi je čast što ću imati uspomenu na ovaj razgovor sa vama. Malo mi je žao što niste bili u studiju, ali takva su vremena, pa kad ova vremena prođu možda i ponovimo neki razgovor da dođete ovde u studiju, ali za mene lično ovo velika čast i veliki kompliment što ste pristali da budete gost u mojoj emisiji. Hvala dušo, a ono sa šprajcom ipak radi. Predložit ću ponovo, vi budite zdravi, čuvajte se, želim vam svako dobro. Hvala, hvala vam najviše. Hvala. Ovo je bio pametni deo emisije, a sada dolaze komičari. I dobro, u toj želji da malo intelektualno rasteretim emisiju, tu su moji komičari. Kako ste proveli zimski raspust, sve je bilo u redu. Lepo. Sankali se, crtali. Čistali belu grivu i tako.
Ti si čit. Ovaj, ne moraš meni da objašnjaš svoje fore. To publici koja dođe na tvoje nastupe moraš da objašnjaš svoje fore. Meni ne moraš. Koje nastupe? Koje nastupe? Po razeru. I koje fore? Ja ih tako zovem. Pa ako se ikada budu dogodili. Desit će se. Mada jedino tvoji nastupi nisu pretrpili ništa ovom promenom da nema publike. Pa predlažem da... Predlažem da krenemo jednom laganom rubrikom, onom našom običajnom, šta smo naučili prethodne nedelje i onda igramo rečenicu. Može? Dakle, šta smo naučili prethodne nedelje? Da je na pauzi za kafu, najlakše zaraziti se, što možda objašnjava katastrofu u Italiji. Da Predrag Sarapa ne nosi kapu, verovatno zbog putera na glavi. Da je moguće da najdeblji rukometaš na svetskom prvenstvu dolazi iz Afrike. Car. Kaže koji car. Da kineske vakcine dolaze kao i Kinezi u milionima. I da predsednik Vučić koristi masku na isti način kao ćela kondom, ne razmota do kraja. Pa ti nemaš pojma koliko tu još imam u razredu. Nije te... Ana, izvini, molim te. Idemo dalje. Igramo rečenice, može? Može. Jeste spremni? Spremni. Međutim, da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon. I zato sada, Bane unosi mikrofon! Ja sam Banđe iskapirao da je ozbiljna uvreda da te zovem Željko Mitrović. Tako da sam rešio da u 2021. godini vraćamo tvoje ime i od sada samo Bane unosi i iznosi mikrofon. A je šišao se? Tako, da. Ba i da se nije šišao. Ja vređam čoveka, ga zovem Željko Mitrović, to isto kao da sam u opsovao familiju. Ali to samo dok nam ne zaliči na nešto drugo. Pa da. Bane, ja ti garantujem da ćeš biti Bane dokle god se ovo bude emitovalo. Ne obraćaj pažnju, ti znaš ko je šef ovde. Dakle, gospodo, predlažem da igramo nešto što do sada nismo igrali, a to je rečenica kao srpski zaplet James Bond filma. Dakle, srpski zaplet James Bond filma. Izvolite. Mikrofon je vaš. Bond prelazi u Crnu Goru iz Srbije, ali ne ilazi na Dritana Bazović i odmah se predaje. Još uvek je u spužu. Bond dobija zadatak da odgonetne šifrovane poruke Ace, Lukasa i Basare. Poludi u drugu minutu filma. Dakle, rečenica kao srpski zaplet James Bond filma. Spomenik srednjovekovnom vladaru ispred nekadašnje železničke stanice je zapravo raketa kojom zli patuljak želi da obori ruski satelit. Bond ulazi u potragu za papirom koji mu traže u katastru, jer bez njega ne može da uknjiži vikendicu u Binguli. Srpski zaplet James Bond filma. Papir. Fali ti papir. James Bond spava sa crnkinjom na Jamajci i propadne mu misija jer je morao da zove ortake da im se hvali. James Bond se budi na obali Crnogorskog primorja. Iz mora izlazi Milica Todorović u seksi bikiniju. Milica Todorović odlazi u studio da snimi pesmu i počne da se svađa sa producentom, a za to vreme nećete verovati sa kim se verila njena sestra. Srpski zaplet James Bond filma. James Bond treba da krene na misiju i kaže, ma sutra ću, sutra ne umire nikad. Srpski zaplet James Bond filma. James Bond gostuje u ćirilici i sve vreme voditelja zove kolega. Srpski zaplet James Bond filma. Bond mora da zaštiti pošaljku 30 godina starog polovnog naoružanja iz Rusije s ljubavlju. Ćirilica, dobroveče, ćirilica. Srpski zaplet James Bond filma. Dešava se ilegalna trgovina oružjem. Bonda zovu iz tajne službe i kažu mu, e, ne dešava se nikakva trgovina oružjem. Ajde, pozdrav. Dakle, srpski zaplet James Bond filma. Medijski magnat pravi monopol. Bonda zovu da pravi emisije na mestu zločina sa Bondom i dosije 007. Srpski zaplet James Bond filma. James Bondu je rođendan. Dobija tortu u obliku nove zgrade tajne službe. Srpski zaplet James Bond filma. Bond je poslat u Luksemburg da istraži organizaciju domaćih izdajnika i stranih plaćenika koji emituju zlo. Oštiri što si imali. Srpski zaplet James Bond filma. Tajkun koristi ukradenih 619 miliona evra da uništi svet. Bond ne može da mu uđe u trag jer ima baš mnogo stanova.
Ili imaš nekada nešto? Bond je sedao na proma i dobio konjuktivitis, dobio neku žutu mast, Golden Eye. Ulazi, aha. Mast je naneo, kaži prstom, Goldfinger. James Bond ulazi u hotel, pita ga konobar šta ćete popiti? Rakiju i pivo. Šta sam propustio? Izvini, promakao mi je humor u ovoj prethodnoj. Izvini, molim te, samo. Izvoli sad, možda. Feriša ožedneo. Čekaj, možda da ponovi. Da, neka, ne treba. Bond čuo Ferišićevu foru, kupio pištolj, sada je čovek sa zlatnim pištoljem. Ok, hvala, kao što sam rekao, gotovo je. Imaš nešto za zlatno. Ne, sve u redu. Idemo dalje. Igraćemo sada rečenicu koju je rekao Deda Mraz ove godine. Ok, dakle, rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine, evo da nam dam jedan primer. Alo, baba, kasnim. Jeste, zadržao se ovde u odžacima. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. Istina je da se penjem po krovovima, ali je laž da sam u Briselu silazio niz oluka. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. Kad se nalaziš iza 9 irvaskih guzica i nije tako loše da izgubiš džuvol mirisa. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. Bend i život svi rade od kuće, jedino ja od kuće do kuće. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. Ma nije bolestan, takav mu je nos, crveni inače. Šta će ti poklon, zar ti nije Vučić dao 100 evra? Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. Šta hoćeš? PlayStation 5? Nemamo što da se nađe, traži nešto drugo. Pfizerovu vakcinu? Evo, PS5 za tebe. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. Ja ću isto što i Bond, rakiju i pivo. Ako dečko bolestan je. I bolje što se sve odlaže za novu godinu. Blame i kad pomislim šta je demonja tražio da mu donese. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. Ajde, sedi dedi na koleno. Kad kažem koleno, mislim 2 metra od mene. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. I kako da stavim masku na ovu bradu? To je tužno. Nema deco poklončića ove godine, ukro Đilas. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. Možete da dobijete samo rakiju i pivo. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. Nije bilo dočekan ove godine, pa sam mogao da se zajebavam. Odneo sam Vladi Georgijevu globus pod jelku. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. Ko je rekao žuti žutuju, rumeni putuju da mu kinem u oko? Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. Ajmo, gospodo. Morao sam da kupim bicikl i aplikaciju da napravim da bi me pustili da radim dostavu. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. Jebiga, šta ćeš? Neki irvasi nikad ne polete. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. Da sam znao, ne bi onim kineščićima nosio slepe miševe. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. Ma ima da se cimam i ove godine, znaš. Mnogim Italijanima sam ja jedini deda. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. Sve u redu. Izvinite, deco, morao sam da prodam vaše poklone da bi preživio 2020. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. Draga deco, doći ću tek za srpsku novu godinu, jer moram u karantinu ove 2 nedelje da budem. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove nove godine. Deda Mraz, ali srpska nova godina je prošla. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. E, Žeks, nisi napravio ni jedan pronalazak koji valja. Nema paketića za tebe. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. A, ne. Ja svoj irvase kroz ovaj vazduh neću oteram. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. Aman, ne sekirajte se, Laponija je u Finskoj, ne u Švedskoj. Čekaj. Rečenica koju je rekao Deda Mraz ove godine. Pusti, dete, recitaciju. Plakni malo ruke i daj rakiju i pivo. I ubi
Perišića. Mi smo malo popili. Da mi... Si pio, stvarno? Ne. Smo se pio na televiziji, u razredu, si normalan čovjek. Uvek posle snimanja. Nikad nemoj da piješ Perišića, nikad. Očito ti ne prija. Da bi igra bila regularna do kraja, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada Bane iznosi mikrofon! Da, nadam se da su vam se dopali Perišići i pokušali da bude duhovit. I idemo sada na rubriku Stigla me pošta. Krećemo od mesta broj 5. Mesto broj 4. A? Da, mesto broj 3. Ne, plastiku, jara. Zemljak izgleda kao smo se uključili na 105. sklepu. Mesto broj 2. Stara fora, uvek dobra. Jesi ga čuo? I mesto broj 1. I'm Spider-Man. Pobednički video poslao je Aleksa Vojnić iz Subotice i on je dobio Ice Watch sat, moj brat od tetke. Evo ga. Sat. Ukoliko želite, budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com i, deco, molim vas, nemojte pokušavati ove Spider-Man trikove. To je film, to je sve laž, to je sve... Obana. Reklama i trik. A tako? Tako je. Jer da televizija nije laž, Perišić bi bio zatvoren, normalno ne bi... I još bi bio u spužu. Tako je da sad ne ulazimo u detalje. Za kraj večerašnje epizode još jedna divna pesma koju će vam pevati Ana Štajduhar, a nju će na svojim instrumentima pratiti bend Ana Štajduhar.
Bane, dođi sekund, molim te. Dođi, šta se plašiš? Ti možeš ovde priđeš, slobodno. Evo ti ova prskalica da trčiš po gradu i da vičeš ponovo radi bioskop. Ponovo radi bioskop ponedeljkom i petkom u 22 na Novoj večer s Ivanom Ivanovićem. Nekad s muškarcima, a nekada bez. Laku noć, prijatno, uživajte.